Vidim, tu su vam došli braća, prijatelji. Svi, svi. Pa kako se desilo to? Ona otišla da kupi žvake. Jeste. Žvake otišla da kupi u prodavnicu sama. Niti je znao neko, niti ništa. Pa ne pustate vi tako sama da izlazi? Ne. Znači, ne puštam uopšte moju ćerku iz dvora da izlazi, ali... Sad, tu je mnogo veća sila, Božja sila je tu, nešto tu, neki ljudi mi kažu sudnji dani, neki ovo, neki ono, ne znam koga da slušam, šta. A vi kad ste došli tamo, na šta to... ste zatek tamo? Pa, zatekao sam svoju ćerkicu, znači, mrtvu. Ćerkica mi je bila, znači, na pod, dole, na trotoar. Nije mi bilo po najbolje skroz, oduzeli su mi se noge, počelo u glavu da mi se vrti, znači nisam bio više pri sebi uopšte. Prebačena je u Pirot i tamo je reanimirana? U Pirot je prebačena, pozvana je bila hitna, oni su kasnili 20 minuta, 25 minuta, oni su kasnili hitna. 25 minuta! Moja ćerka dole leži. Ko bi zdržio to da vidi? Jer to sigurno da su kasnili 25 minuta? Sigurno. Sigurno. A neko je došao da vas obavesti? Komšija je zvao tamo na telefon hitnu pomoć i on mi je pokazao na telefon, gleda i kaže naši šta rade. Nema je još hitna da dođe, devojčica obdeče umre, kaže. Da li je ovo normalno? Jeste vi krenuli u bolnicu? Nisu nam dali da idemo mi u bolnicu sa njima, nego smo išli sa kolima po njih. U kolima hitne pomoći niste bili? Ne, nisu nam dali.